U Nišu trenutno rade dve COVID ambulante, u centralnom objektu Doma zdravlja i ambulanta Agropromet koja pripada medicini rada. I u jednoj i u drugoj zdravstvenoj ustanovi kažu da je broj pregleda u odnosu na decembarski pik smanjen za 2/3 i da se trenutno ne beleži povećanje, ali razloga za oprez ima. Mi smo tada išli i do 300 pacijenata, skoro 300, a sada recimo 100-120 nam je neki broj koji se javlja. Maltene, sada je 1/3 pacijenata u odnosu na onaj pik koji je bio u decembru. Ako imamo 700 pregleda u COVID ambulanti, a od toga imamo 185 prvih, govori da opet imamo pacijente koji su febrilni, koji imaju temperaturu, koji dolaze, a nemamo najavu sezonskog gripa, znači nisu gripozni, tako da moramo da pazimo. Raduje činjenica da se broj pozitivnih na koronavirus smanjuje. Negde da ovih dana je bilo između 45 i 60 u Nišu, što je izuzetno dobar rezultat, ali očekujemo da to polako pada. Kad će se to desiti, ne znam. Pratit ćemo situaciju, da će Bog da u određenom trenutku COVID ambulantu potpuno zatvorimo, da sve to pretvorimo u vakcinaciju i zdravlje Bože od maja, juna sa jednom sigurnošću odemo na godišnji odmor da ne možemo da se razbolimo od ove veoma teške bolesti. Smanjuje se broj tih prvih pregleda u odnosu na decembar kada je bio pik. Više imamo kontrolne preglede nego prve preglede i smanjuje se broj pozitivnih na antigenskom testu. Radno vreme Agropromet COVID ambulante je od 9 do 17 sati, a COVID ambulanta Doma zdravlja od danas radi od 9 do 19 časova.